Ljudi moji dragi, vi znate da je moj kanal hibridni. Šta to znači? A to znači da kod mene možete da nađete puno, to jest svakojakih klipova, raznih tema i svega i svačega. Zato sam za ovaj video pripremio jednu temu o kojoj želim da pričam. Savršena veza. Dakle, kako da se ta neka veza održi, to jest da bude uspešna. Sad ću da vam ispričam. Možda je neko već od vas u vezi, ili nije, ili tek treba da bude u vezi. Zato, sve ovo što budem ovdje rekao u ovom klipu, je sve ono što zapravo i jeste tako. Ako nešto budem preskočio, vi mi tamo ispravite u komentarima. Neke stvari koje svi moramo da znamo da bi imali tu neku uspešnu vezu. Ja imam 25 godina, tako da skoro 25 godina, već sam imao puno veza, proživio sam sve i svašta, tako da znam, upoznat sam s tim stvarima. Kao prvo, da bi vi uopšte stupili u neku vezu, morate da logično da nađete voljenu osobu. Kako ćeš ti to naći? To ti ne može niko reći ili pomoći. U stvari može, pa ti neko nabaci nekoga. Ali onda ispadaš papak. Bolje budi sposoban pa sam sebi nabaci nego neko drugi te nabacuje. Sad pričam o muškom rodu. Kada nađeš tu neku voljenu osobu s kojom si se našao, upoznao, s kojom želiš da imaš vezu, s kojom ta osoba želi s tobom da ima vezu, nebitno da li to sad muški ili ženski rod, šta vi ispričamo, nebitno. Bitno je, dakle, iskrenost. Znači, moraš da ispričaš sve o sebi toj osobi, da te ona upozna, naravno, da zna kakav si ti, šta voliš, šta ne voliš, šta si radio, sve moraš da ispričaš. Tako isto i ta druga osoba, da kažemo ženska osoba, sve da ti ispričaš o njoj, to jest šta je ona sve radila, znači i one najgrublje, da ih tako nazovem, tajne, znači sve mora se ispričati, znači ne sme da bude, brate, laži, neke prevare, zebancije, znači iskrenost prvo, to mora da bude. Sljedeće, vernost. Znači, ti ako si u vezi, nema dopisivanja sa još 10 ženskih osoba ili da se devojka dopisuje sa još 10 muškaraca. To nema. Ja kada vidim na Facebooku objavu, kaže, devojka koja ima momka, znači vidi se po slikama, po statusu vezi i po svemu, ona piše, ajde neko chat, bilo ko, pa pička ti strinina, pa imaš momka pa se s njim dopisuju, šta tražiš druge? Jer to je sad kao neka vernost. I tamo će se javiti još njih 15 od nepoznatih s kojima će se dopisivati i ko da šta sve raditi. To ne sme da postoji. Znači moraš biti veran, brate, nema švrljanja, nema, brate. Ti ako s nekom osobom možeš da imaš nešto, šta će tebi druge? Razumiješ? Poverenje, sljedeća stvar. Kad ti kaže, devojka, ajde ovako, idem kod drugarice da lakiram nokte, ajde to da uzmem primjer, čućemo se kasnije malo tamo, okej. I sad ti se praviš mangup, kaže ide kod drugarice, ko zna da je ona zapravo vidio stvari, ko zna da će ona ići. To ne smije da postoji. Ne kažem u redu možda prvih nedelju dana, 2, dok se ne poznate, to ajde, ne znate se, jebi ga, to ajde donekle i u redu. Ali poslije toga ne sme to da postoji. Znači vi, to jest ti sumnjaš u nju. Ona kao otići kod drugarice, u stvari ko zna gdje će ona otići, mora to neki drugi liko da se vidi. To ne sme da postoji. Znači sve ovo što budem rekao, kako da kažem, mora sve da postoji u vezi. Znači nema, brate, švrljanja tih zebancija. Znači to smo rešili. Nema švrljanja i to, jel. Sljedeće. Ja se nadam da neću nešto preskočiti. Ako bude, bit će u komentarima. Nemoj misliti samo na sebe. Šta to znači? Ti kada si u vezi, postoji još neko u tvom životu. Neko kome je stalo do tebe. Dođeš s posla. Jebem ti, ja sam se umorio, bole me ovo, bole me ono. Ona tebi kaže, ona te sasluša lepo, kaže ti neki savjet, popij, ne znam, tabletu, lezi, odmori. I ja sam se, kaže, isto malo bila umorila sam, radila sam, dobro, da, ali ti
ja radim teži posao, ja sam sviše od tebe umorio, meni treba više odmora, vamo tamo. Ona te opet sasluša, kaže ti, a ti opet uporno kuliraš to što je se i ona, na primjer, umorila. Znači, ti ne misliš na nju. Ona misli na tebe, ali ti ne misliš na nju. Ili kontra, mislim, ako je ženski slučaj, pa muškarci se govori, jel? Najbitno sad koji pol, jel? Razumijete što ću kažem. Nemoj da misliš samo na sebe. Znači, koliko ta neka osoba misli na tebe, toliko ti misli na nju. I duplo više. Toliko će ti se vratiti, ako je normalna devojka, ako je normalna osoba. Jel? Sve su ovo bitne stvari. Znači, iskrenost, poverenje, vernost, da se volite, nema laži, znači nema laganja, nema švrljanja, nema ništa. Jer to će se kad tad saznati, desit će se nešto, ja sam nekada znao po 3-4 tako da se švrljam i na kraju šta je bilo, sve sam ih izgubio, jebi ga. Zato kažem iz iskustva, to ne sme da postoji. Sve je ovo bilo bitno. Sve to na prvom mjestu, sve ovo nekako na prvom mjestu. Ali, da bi veza bila još čvršća, jača i bolja, morate da imate, pa i sad, odnose. Ne kažem da je nemoguće imati vezu bez seksualnih odnosa, može, ali dokle? Uvijek će faliti nešto ono između vas. A to je da se vi jednom drugom predate. Znači da se prepustite jednom drugom. Da vi uživate jedno u drugom. Ako me razumijete. Uvijek će to faliti nešto između vas. Posle svakih odnosa, ako je naravno veza normalna, vi ćete se još više voleti. To je dokazano. To je dokazano, brate mili. Ti kada se predaš njoj, a ona se preda tebi, vi verujete jedno drugom, tu se osjeti neka strast. Znači, to nije kao kad odeš nekom fuficom pa se istreseš, razumiješ? Kad ti imaš sa svojom voljenom osobom, to je skroz drugačije. Pazi. To sad možda niste očekivali kod mene na kanalu, ali to je skroz istina. Ja ništa pogrešio nisam. Oni koji su u vezi, znaju da sam u pravu. Uvijek će to nešto faliti među vas, tako da to mora da postoji. Sljedeća stvar. Isto je donekle tu i tamo bitna, možda i nije toliko bitna, ali se dešava. To su svađe. Što se tiče svađa, to je sve normalno. Kao kada se momak i djevojka uzmu i poljube u usta. Jel? Normalna stvar. Tako je normalna stvar i posvađati se. Ili imati odnose. To je sve normalna stvar. To je sve deo veze. Ne kažem da se sad posvađaš na nož, da se pokoljete, jel? To, brate, onda nije u redu. Već one male svađe, prepiranja i tako to. Jel? Nekad se ne mogu jednostavno dve osobe složiti oko neke stvari. I tu dolazi do svađe. To je prepiranje, nije to više svađe, to je prepiranje, znaš. Ne možete jednostavno dogovoriti. I onda šta radite? Tražite zajednički jezik. Tražite neko rješenje. Ako njoj nešto smeta kod tebe, ti to promeni. Ako ti primetiš nešto da tebi smeta nešto kod nje, ti to reci i rešite. Rešena stvar. Da. Ali, posvađati se je sasvim u redu. Donekle. Ne da se pokuljete sad, da se tu pobijete u svađi, da raskijete zbog svađe neke, to nam dolazi obzir. Već ove svađe kao da su prepirani tako to. Malo se ljuti, tu 10-15 minuta, posle se izljubite van tam i se bude super. Posle svake svađe, vi se opet više volite. Kad se ja osjećam kriv, ja bi onda sve učinio da ispravim tu grešku. I onda sam još više željan svoje voljene osobe, kad mi kaže, u redu, oprostila sam ti tako nešto. Mada to još nije bilo, ali u redu. Posle svake svađe vi se više volite, više se nekako opet želite, nekako osjećate se krivim, pa želite da se izvinite na neki način. To je sve u redu. Dakle, ovo su neke stvari koje svako mora da ima u svojoj vezi. Ako sam nešto preskočio, vi mi recite dole u komentarima. Ovaj video želim već dugo da napravim, tako da sam možda preskočio neke stvari koje sam trebao da kažem ovdje. Ako jesam, jebi ga.
Ali to su, sad kada kažem, neke najbitnije stvari u vezi da bi da bi vaša veza bila uspješna. Sve ono što sam nabrojio, to mora da postoji. I to bi bilo to za ovaj video. Ako želite još ovakvih videa gdje ja što pričam, slobodno mi recite dole u komentarima i recite mi temu, a ja ću vidjeti da li to izvodljivo pa da napravim takav video. I to je to, veliki pozdrav.